Dobro jutro, hvala vam na pozivu i šalje vam pozdrave iz poplavljene Slovenije. E pa dobro, kakva je situacija ovoga jutra? Sloveniju je i juče zahvatilo jače nevreme, to smo imali prilike da čitamo i na našem sajtu kurir.rs. Nije bilo ni blizu onoga što se desilo u četvrtak uveče, ali gde je trenutno najteža situacija? Moram prvo da napomenem da je situacija u gotovo čitavoj Sloveniji prilično alarmantna i dalje. Nešto nas ohrabruje zapravo i poslednje saopštenje vladine agencije koje se ovim pitanjem bavi, koje je nagovestilo da se sada očekuje da će da Sloveniju više neće pokađati padavine kako je to bio situacija u jučerašnjem i prekjučerašnjem danu. Uprkos svemu tome, u većem delu Slovenije i dalje je vanredno, možemo reći, stanje, naročito oko reka koje su nešto značajnije i veće, a to su svakako Sava, Drava, Mura i Kamniška Bistrica, koja je reka zapravo koja se kasnije uliva u Savu, a koja je prouzrokovala ogromne probleme u okolini same Ljubljane, i to upravo u mestima koje su zapravo manjim gradovima, koje su dosta značajni, kao što su recimo Mengeš, Kamnik, Medvode donekle. Kasnije je naravno i poplava zahvatila i veći deo Ljubljane, i to moramo isto da nagovestimo, da je Ljubljana u jednom trenutku bila poprilično uznemirana zbog toga što je dobar deo tog grada bio potpuno poplavljen. Nagovestiću da je u ovim mestima su, dakle, voda je nosila čak i mostove, veliki broj ljudi ostaje zaista bez kuća, a posebno su uznemirujući bile scene iz brojnih vrtića upravo iz ovih gradova koji su bili potpuno poplavljeni, i to u vreme dok su deca se upravo nalazila u tim vrtićima. I na prostom primjeru jednog vrtića, i to su bile krajnje uznemirujuće slike, da su vatrogasci iz samo jednog vrtića 30 dece uspeli, Bogu hvala, da izvuku. Međutim, moram da napomenem da je u ovom trenutku broj žrtava dostigao broj od 6, dakle 6 ljudi preminulo je do ovog momenta uopšte u Sloveniji kao posledica ovih nemilih događaja, ali ono što posebno uznemiruje jeste i da i dalje ne možemo reći da je to, nažalost, konačna cifra preminulih ljudi, budući da još uvek jedan deo Slovenije je zaista odsečen gotovo od ostatka države, i vatrogasne i policijske i vojne ekipe i ekipe civilne zaštite Slovenije trude se sad i helikopterima i drugim sredstvima da priđu tim ljudima kako bi ih spasili. Tada i kad oni to budu uspeli, mi ćemo znati koliki je bilans preminulih ljudi. Moram i da napomenem da je autoput, naročito u ovom štajerskom delu, oko Celja, bio potpuno blokiran, bio potpuno pod vodom, što se do sada u Sloveniji gotovo nikada nije desilo, čak i nakon onih poplava 2012. godine, tako da je zaista, možemo reći, ovo gotovo najveća katastrofa, kao što je na kraju krajeva i premijer Slovenije rekao, u proteklih 30 godina. Brojna mesta bila su evakuisana, jedan deo čak i grada Celja je bio evakuisan, kao i deo Ljubljane i ovih mesta koje sam sada pomenuo, i jedan deo u predelu Slovenije koje se graniči sa Mađarskom, gde protiče reka Mura. Ipak, evo sada bih volio, eto, da još jednom istaknem da te ohrabrujuće vesti, da sada i vlada Slovenije i njena agencija očekuju da će se sada situacija stabilizovati. Uprko svemu tome, prilično je alarmantno. Gospodina Kokanovića na vezi, malo nam je, da, dobro, imamo nekih tehničkih problema, nastavit ćemo razgovor, nam se ćemo moći ponovo da uključimo gospodina Kokanovića da bismo imali kompletnu sliku, ali nastavit ćemo razgovor ovde sa mnom u studiju meteorolog Ivan Ristić. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro. Hajde prvo da se osvrnemo na ovo što se desilo u Sloveniji, pa ćemo doći i do našeg ovde područja. Ovo sada što smo imali prilike da vidimo, videli smo da su zvaničnici rekli da ovo je jedna od najvećih katastrofa koja je zadesila Sloveniju u novijoj istoriji, ali ovo se predvidelo kada pričamo o meteorološkim predviđanjima? Modeli su to predvideli, da, što se tiče predviđanja, ali to je stvarno retkost da se desi, znači, početkom avgusta, koji inače je jedan od suljih meseci, ono, kada skoro neki put i ne pade ni kiša, ono što kaže, žega, ono, letnja, da se baš desi ovakav prodor hladnog vazduha, ciklon koji će se razviti na području Italije i koji će podići tu svu vlagu tog toplog mora. Dakle, Jadransko more je ove godine rekordno toplo, 27-29 stepeni, i najverovatnije tu uzrok leži u svim problemima koje su nastali i u Sloveniji i kod nas, dakle, i sa ovim superćelijskim ulojima pre što su počele, sredinom jula.
Znači, čim je temperatura Jadranskog mora prešla 27 stepeni, krenuli su problemi u našem regionu. Još pre toga ovo vlažno proleće, dakle, reke su bile onako, nisu bile, ono, bile su skoro, u Sloveniji su bile ono već visoke, ono, znači, nisu bile ono, nije se osušilo ništa. I, ovaj, i, znači, to je samo doprinelo ovakvim scenama. Da. Znači, ovako, situacija sledeća bila, dakle, iznad Jadranskog mora, znači od Ancone do Rijeke, cijel taj deo Jadranskog mora došle su, nastale su te pijavice. I te pijavice, u principu, u prirodi, znate šta rade, one su kao pumpe. Ono, kao kad hoćete izvučite vodu negde, pa uključite pumpu, ona izvučite vodu, te pijavice, one tu su vlagu, odnesu sve gore u atmosferu i one, i taj jugozapadni vetar koji je južni vetar koji je duo, on je odneo te sve, tu svu vlagu nad Sloveniju i napravio ovaj haos. I to se i nama desilo sutradan. Isto, znači, iznad Otavskog Moreuza, južnog Jadrana, isto to. Čak ima sad i slika na internetu, ja sam objavio kod mene na Fejsu. Ovaj, znači, kako baš, kao lift, da imate da sva ta para, vodena para iz Jadranskog mora se penje gore i pravite ogromne oblake, olujne i kreće. Inači, i dobro, to se desilo u četvrtak u Sloveniji. Videli smo da je juče ponovo bilo nevreme, ne tih razmera, ali ga je bilo. Da. Sledili neki stabilniji period, da, evo, verujem da je to značajno da čuju i u Sloveniji. Da, evo, sad ću reći, znači, samo još nevreme u Sloveniji je trajalo 36 sati. Aha. Kod nas je trajalo 12, znači, to je puta 3, da. I, i kod nas je palo 50, 70, skoro do 100 litara, pomnožite sa 3, dobijete već na 200 litara, sve se reke izlivaju. Znači, Obrenovac, ono što se desilo kod nas u Obrenovcu, tad je palo 200, preko 200 litara kiše za jedan dan i ono, znate koje smo probleme imali, tako da je razumljivo zašto je Slovenija u tolikom problemu. Inače, sada, trenutno je sad leto na pauzi, tako ja kažem. Danas opet kiša, da znate, ovde cela Srbija ovako bit će kiša, pogotovo, znači, centralna i južna Srbija, ali i severna Srbija će biti kiše. Od sutra kreće stabilizacija vremena, a od srede ide kiša na pauzu, a vraća se leto. Eto, znači, leto... Je li slično onda važi i za Sloveniju? Znači, skroz ista priča i za Sloveniju. Dakle, temperatura od srede postepenom porastu. Neće biti onako naglo topljenje, ono što je najopasnije, ono što kaže, za jedan dan da skoči 10 stepeni. Znači, ide postepeno topljenje, a sledeće nedelje dolazi afrički anticiklon, dolaze temperature preko 35 stepeni. Dakle, bit će baš vruće. Ajde, pričat ćemo još o tome, da se vratimo na situaciju u Sloveniji. Imamo ponovo na vezi Vladimira Kokanovića, predsednika Saveza Srba Slovenije. Da nastavimo tamo gde smo stali. Stručnjaci su upozoravali da je velika opasnost od klizišta. Neka su se i aktivirala sada ovih dana i to se posebno odnosi na Kamnišku oblast. Da li su usled klizišta sada ugroženi i objekti? Svakako da jesu. Tokom noći upravo se aktivira nekoliko klizišta upravo u toj Kamniškoj, ali i Koroškoj takođe oblasti, što vlada Slovenije upozorava, dakle, da postoji potencijalna mogućnost da se još neka klizišta, uprkos nešto boljem vremenu koje nam usledi, kao što je naš sagovornik rekao, ali postoji opravdana sumnja da može doći do i opasnost do aktiviranja još određenih klizišta. Ono što bih volio takođe samo i da dodam i u neku ruku i doprinesem ove naše priče jeste da je svakako i Austrija poprilično bila pogođena ovim neprilikama i u toj meri moram i da takođe i pojasnim još jednu situaciju koja se desila upravo na samoj granici između Slovenije i Austrije u onom austrijskom delu. Zapravo radi se o jednoj hidrocentrali koja se nalazi, kao što sam rekao, na austrijskoj strani, a koja je pod upravo kompanije Verbund, koja je usled velike količine vode podigla svoje brane i tek onda je o tome sa tim upoznala širu javnost, pa na kraju krajeva i slovenačku, i to je doprinelo takođe do povećanja obima vode u reci Drava, što je dosta prouzrokovalo veoma velike probleme u toj Štajerskoj oblasti, naročito u okolini Maribora i uopšte do Celja i kasnije u samom Celju, što je na kraju krajeva i uzrokovalo i evakuacijom u samom Celju. Kasnije je naravno usledila i politička reakcija i Slovenije koja je u razgovoru sa Austrijom, kasnije smo to saznali, uspela da sanira ovu situaciju, tako da je veoma veliki broj stvari koje su se ovde nepogodnih i nepovoljnih po Sloveniju i po sve nas koji ovde živimo desili. Ja mogu da napomenem jedan važan podatak, da je preko 4000 nesrećnih događaja zadesilo Sloveniju u proteklih 36 sati, kao što je naš
sagovornik i rekao. Ono što se ipak primećuje jeste da je nivo Save i dalje uznemirujući veliki i ta Sava kasnije ide, kao što ste vi takođe u ovoj najavi rekli, ide ka Hrvatskoj, a kasnije i ka Srbiji. Međutim, ono što je dobro jeste, ja sam pratio i situaciju samo i u Srbiji i saopštenja upozoravajuće koje je izdavao MUP, tako da smo stekli utisak da su bezbednosne strukture koje se bave ovim pitanjem u Srbiji dobro odreagovalo u ovom trenutku i ja se nadam da će se sada sve ovo smiriti. Čuli smo od premijera Slovenije da je rekao da nema potrebe u ovom trenutku da se proglasi vanredno stanje, kako je naveo, sistem civilne zaštite dobro funkcioniše. Međutim, imamo i te vesti da je u nuklearnoj elektrani Krško proglašeno vanredno stanje zbog visokog vodostaja Save. Kakve su poslednje informacije u vezi sa tim? Vanredno stanje u toj nuklearnoj elektrani na snazi, u čitavoj toj regiji Krško je, kao što sam i napomenuo, u jednom trenutku bilo zaista pogođeno poprilično i poplavama i velikom količinom vode, i to je nešto što je poprilično uznemirilo gotovo čitav ovaj deo Slovenije. Ono što smo poslednje uspeli da saznamo jeste da se donekle za sada u manjoj meri, ali nadam se da će se nastaviti sa tom putanjom, da se situacija u Krškom za sada polako stabilizuje. Ono što je takođe i premijer Slovenije istakao jeste da je ovo gotovo nezapamćena katastrofa koja je zadesila Sloveniju u protekli gotovo 30 godina, da je šteta koja je nanela ova nepravda gotovo veća od pola milijarde eura prema sadašnjim trenutno procenama, i očekuje se da će Evropska unija pomoći Sloveniji u ovim trenucima, a ono što posebno raduje jeste i da je zvanični Beograd ponudio pomoć Ljubljani. I eto time i da završimo, šta je u ovom trenutku najpotrebnije? Ja se sada nadam zaista da će svi građani i Slovenije, ali i drugih država u regionu još ozbiljnije shvatiti gotovo čitavu ovu situaciju. Ono što je najpotrebnije jeste da zaista ozbiljno prihvatimo sve ovo i da pomognemo na taj način i vojsci i civilnoj zaštiti, policiji, vatrogascima, da pomognu svim ljudima koji su još uvek zarobljeni kao što je posledica ove čitave nesreće. Jasno. Hvala vam, gospodine Kokanoviću, na izdvojenom vremenu za ovo uključenje i razgovor. Nastavit ćemo, pratimo situaciju u Sloveniji. A u Beogradu je za pola sata u subotu palo od 30 do 50 litara kiše po metru kvadratnom, što je količina koja se prosečno iz oblaka izruči za mesec dana. U glavnom gradu su jedinice sektora za vanredne situacije spasile tri osobe, od kojih su dve bile zaglavljene u vozilu. Jak vetar ponovo je čupao i lomio drveće. Prema rečima gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića, ovo nevreme bilo je jače od onog koje se dogodilo pre tri nedelje, ali Beograd je, kaže, ipak imao sreće. Praktično smo sve ulice oslobodili, sad idemo polako, skupljamo to, popucalo je dosta drveća, uglavnom drveća koje je bilo negde delom trulo ili iznutra, pa se to ne vidi s polja, i to je nešto što ćemo morati da krenemo u posebne analize i pregled, ajde tako da kažem, da prođemo kroz sve drveće u gradu Beogradu, jer neko drvo ne izgleda s polja oštećeno, ali kada naiđe ovako oluje, ovako nevreme, ono prvo puca i onda nanosi imaterijalnu štetu i rizikuje da se neko povredi. Mi menjamo percepciju klime kod nas. Mi kao gradska uprava, to je naša obaveza, pravimo posebne ekipe koje će biti spremne da reaguju, povećavamo kapacitete maksimalno, jer ono što se dešava proteklih par meseci je nešto potpuno novo za sve nas. Mogu slobodno da kažem da je Beograd imao zaista sreće, jer je ona oluja pre tri meseca, pa čak i ova juče nije ni blizu nanela materijalnu štetu kako je nanela u drugim delovima Srbije, a da ne govorim u regionu od Slovenije, Hrvatske, u Italije. Videli ste kakve su poplave se desile, ali moramo da se spremimo. E dobro, sa mnom u studiju i dalje Ivan Ristić, meteorolog. Volio bih da prokomentarišemo ovo što je i gradonačelnik Šapić rekao, da ovo nevreme je bilo jače od onoga koje se desilo pre tri nedelje, a naročito možda da fokus stavimo na jačinu vetra. Ove scene koje smo imali prilike da vidimo u Beogradu, koliko je to bio jak vetar onda? Pa, vetar je bio oko 100 km na čas u naletima. Dakle, vi dolazite iz nekog stanja, sećate se kako je bilo, znači odjednom se sve bilo smirilo, temperatura porasla, sve izgledalo onako mirno, znači nije... Ni dašak vetra nije bio, i odjednom... Zacrnilo se nebo i krenula policija. Odjednom je grunuo jak vetar
I ta razlika u brzinama, znači od 0 do 100, to vam je, naprimjer, kao kad se u avionu vozite i odjednom, ono, kad polećete, ono, osjećate taj pritisak. Znači, tako se isto dešava i s vazduhom. Dakle, to je ogroman pritisak se javlja, znači ta razlika u brzini pravi tu ogromnu silu koja razorne snage može baš ono da, evo, vidite šta se napravi, s tim što ovdje bilo praćeno i sa jakom kišom, gradom. Znači, grad je bio ponegde i tenis, kao teniske loptice. Ne, mislim, ja nisam vidio snimak baš to je teniske, ali kažu ljudi koji su hteli to snime da nisu hteli da rizikuju. Mm-hmm. Eto, ono i nadi, i ono nadi što je padalo, to je delo je baš kao neke loptice, onako, mm-hmm, da su padale. Tako da uopšte nije bilo za šalu. I htio sam da kažem isto, što tiče ko ima osiguranje, znači ko je osigurao svoju imovinu, on treba, a osiguranje plaća nadoknadu ako je brzina vetra preko 17 metara u sekundi. Znači, to je ta čarobna granica koja se koristi u osiguranju i vi onda morate da odete direktno u Republički hidrometeorološki zavod ili da pošaljete mail njima, da vam oni daju zvanično saopštenje da je brzina vetra bila veća od 17 metara u sekundi i onda možete da tražite odštetu od ovoga osiguravajućeg zavoda. Eto, da znate, to je ta neka granica. Što je bilo mnogo jače sada. Sad je bio mnogo jači, da. Jasno, tako da imamo pravo onda na to osiguranje. Sada kada smo razgovarali sa gospodinom Kokanovićem, dotakli smo se teme u vezi sa nuklearnom elektranom Krško, koja je sada proglašeno vanredno stanje u njoj. Kako to komentarišete? Zbog čega sada takva situacija sa ovom? Evo ovako, htio sam samo da objasnim vašim gledalcima zašto, odakle sada nuklearna elektrana pored reke. Dakle, da bi se hladio reaktor, potrebna je velika količina vode. Znači, svaka nuklearna elektrana se vezuje za neku reku. E sad vi treba da izaberete neku reku koja nije, ono, nemate neke oscilacije u visini preterane, dakle, ne može ni da plavi, a ne može ni mnogo da presuši. Prošle godine je bilo problema, na primjer, kad su presušile reke u Francuskoj, oni gase ove nuklearne elektrane. Znači, kad presuši reka, onda imamo suprotan problem, opet morate da gasite, pošto ne može da hladi reaktor. A ovdje, znači, vi ste jako blizu reke, ako dođe do poplave, vi ste u problemu. Fukushima je tako u Japanu, kad je došao tsunami, to se desilo u onoj nuklearnoj elektrani Fukushima, zato što ona mora bude pored mora. Mm-hmm. Tako se hladi. Eto, čisto da vaši gledalci znaju zašto se prave. I zbog čega je sada došlo i do proglašenja vanrednog stanja. Da, da. Jasno. Nastavit ćemo razgovor, moramo da prokomentarišemo i ovu situaciju koju imamo u Nemačkoj. Dakle, snimci iz nemačkog grada Reutlingena su obišle ceo svet zbog ogromne količine grada koji je pao usred leta u ovom gradu. Zastoj u saobraćaju napravio potpuni haos, a o detaljima ovoga događaja je naš reporter iz Nemačke, Saša Dobrijević, razgovarao sa glavnim komandirom vatrogasne brigade u ovom gradu. I evo što je gospodin Stefan Herman ekskluzivno za naš jutarnji program rekao. Koliko je vatrogasna ekipa imala problem na terenu zbog potpuno neočekivanog naleta oluje sa gradom? Zaista je bilo neočekivano jer je palo mnogo grada, ali srećom bio je mali pa nismo imali štete od udara leda, ali smo imali poplave po gradu. Bilo je to više od 120 intervencija u gradu gde je vatrogasna brigada morala da reaguje. Sites where the fire department had to go to. How does it look like? I mean, the people were scared. Kako je to izgledalo? Da li su ljudi bili u strahu i panici? Šta ste mogli da zateknete na terenu? Sve je izgledalo haotično u gradu, imali smo zastoj u saobraćaju jer vozila nisu mogla da se pomeraju zbog 30 cm napadalog grada na ulicama. Našli smo preplašene ljude koji su bili zaglavljeni u automobilima jer nisu mogli da nastave vožnju. Članovi naše brigade su otišli do njih i srećom niko nije bio u stvarnoj opasnosti. Samo smo zatekli ljude zaglavljene u svojim automobilima. Hoćete da kažete da nije bilo ozbiljnih ozljeda ili ljudi koji su morali da idu u bolnicu i zatraže medicinsku pomoć? Ne, nije bilo povreda, samo haos u saobraćaju i mnogo vode u zgradama. And what kind of situation is now? Kakva je trenutna situacija i šta vam predviđa vremenska prognoza u narednih nekoliko dana? Nekoliko sljedećih dana se očekuje sunčano vreme, osim narednog vikenda kada su najavili kišu, ali sada je sve u potpunom redu ponovo. Pokupili smo led koji je pao, natovarili ga u kamione i odvezli ga van grada, kako bi saobraćaj mogao da se odvija normalno. Sve u svemu, situacija je sada ponovo u normali.
Dobro, ali jesu bile čudne scene koje smo videli u Nemačkoj? Pa ovo ja nikad nisam vidio. Ja sam doživio primjer u Beogradu kad sam bio mali da je napadao grad. Desilo mi se jednom, eto, nešto slično, ali to je bio mali grad, ono, šta znam, kao što vidimo ovo na ovim, po Srbiji, povremeno, tako šta znam. Dobro, i ne zadržava se toliko na to. Ali ovo 30 cm, to je baš, ono, baš puno. I mislim da je to čak nastalo u sklopu ovoga, kad je bilo preko Slovenije ta linija oblačna i Austrije, i da je to baš iz tog, to je zbog toga, evo vidite, znači, koliko se to vlage usisa iz mora, znači kad je pretoplo more, nastavno te pijavice, one kao pumpe rade i gde posle ide vetar, tamo idu ti oblaci i naprave haos. Eto, i evo i ovaj oblak koji je bio nad Srbijom, on je bio celom dužinom Srbije, dakle to se retko dešava, da budemo iskreni, da grmi na svakom ćošku naše zemlje, to je baš onako retka prirodna pojava. I koliko ćemo mi još dugo imati ovakve prirodne pojave, da ne kažemo nevreme, je li ovo sada nešto sa čim treba da se srodimo i naviknemo da živimo i u narednim godinama, da dakle, kada imamo ovakve oscilacije o vremenu, ovo nam je realnost koju živimo. Pa da, ovo je sad neko upozorenje, u principu da sad pratimo, evo, na primjer, sa temperaturom mora ćemo moći, ako dostigne ovakve neke nivoje sledećih godina, odmah ćemo znati da moramo malo da se... Mislim, koliko će nam biti lepo da se brčkamo, moći ćemo da imamo problema ovako što tiče ovih nepogoda i svega. Tako da, ovo je sve neka ovako škola sada i za meteorologe i za ljude, kako može da izgleda u budućnosti. Eto, to je. Učimo na vrlo konkretnim primjerima. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor.